pozdrav za sve slušalce Naxi R&B radija. Mi smo danas na Naxi R&B terasi, svečano otvaranje u Žabac bowling klubu na Vidikovcu, a sa nama danas momci iz THC cele familije, Stefan i Borko. Momci, dobro nam došli na ovu predivnu terasu. Kako ste mi, drugari? Ovde je sjajna atmosfera, predivan pogled, koktelčići. Uživancija, ovo ste organizovali u Fulu i Naxi R&B radio je... Eto, vi ste bili nama... lokaciju. Sjajna zaista lokacija, vi ste nama bili prvi gosti u emisiji U gostima, nastavljamo sa tradicijom, evo, ponovo se družimo od, da kažem, pre 6 meseci našeg poslednjeg druženja do sada. Ono što je novo svakako kod vas, to je hit single Ideš za Kanadu. Ja moram odmah da krenem tako sa vama od onako najudarnijih vesti. Utisci vaši o toj pesmi, jeste očekivali toliko da će pesma da bude? Pitanje je da li će Naxi radio smeti da pusti tu pesmu? Da li će biti na Naxi R&B radio? Naravno da će biti na Naxi R&B radio. Da neće biti cenzure? Da, samo da nema cenzure. I sve je dobro. Bez cenzure se ide. Vidi, u suštini malo pre smo pričali o nekom neobaveznom razgovoru. Totalno nevjerovatno i ta ekspanzija i ekskluzija te pesme i tog singla. Stvarno, ne znam sad, ajde, uvijek smo skromni, nećemo da budemo skromni. Neverovatno je koliko ljudi je to zapazilo, ali to nije jedina stvar koju mi radimo, to je samo jedna u nizu pesama uspešnih. Dugogodišnji rad da bi se to tako prepoznalo. Da, to je jedna u nizu uspešnih pesama. Nije to ono kao nešto po čemu nas ljudi sad kao prepoznaju i to sve. Pesma igra i pobedi. I to, i pre toga dosta toga, ali u svakom slučaju definitivno pesma koja je probila sve moguće barijere i stvorila totalno neke nove ljude koji su čuli i sada prate THC celu familiju. E sad, pitanje, kada pogledate, na primjer, vidimo se u Čitulji, negde 90. godine je ludilo haos i sada dosije neki koji je podržao celu vašu priču, mislim... 2000. Od prilike, jeste se pronašli negde u toj priči, kažem, mi smo ono oslikali, jer kad slušaš tu pesmu, vi imate onako slikovito to... Mi smo sazrevali u 2000. godini, 14, 15, 16, 17 godina, to je, naša generacija je doživjela više 2000. nego neke 90. da kažeš, mi smo bili klinci 90. godina. Tako da mi guramo taj novi pravac 2000. Znaš, ne, 90. su tako, znaš, 2005. Sad je neki novi pravac, sad je 2000. To je zadatak nas repera koji u suštini kao ne samo nas lično, nego što generalno cele hip-hop kulture koja se uvek bavila tim nekim takvim temama, to je tim nekim dokumentovanjem kroz pesme svih mogućih tema vezane za ulicu i vezane za neki realan život i vezane za okruženje, za situaciju, socijalnu situaciju, kako god situaciju u zemlji, dakle dolazi ta muzika i taj rap uopšte. Tako da, mi smo u stvari uradili ono što najbolje znamo, mi smo ceo život opisujemo, život... Dobili smo domaći zadatak da uradimo kući i brate, jednostavno uradili smo ga i ispalo je tako kako ispalo, pričam za Kanadu. Naravno, inspiracija na pretek, prvo što Stefan kaže, mi smo onim najmlađim danima od kad smo počeli da saznajemo za sebe, živjeli u 90-ima, a onda kao kad smo počeli da sazrevamo, živjeli u tim 2000-ima i onda kao, znaš, postavlja se pitanje za koje bolje vreme mi znamo, ali... A kako je sada kad vidiš 2015. Da li je sad, misliš, bolje vreme? Pa ne znam, sad se možda dešava nešto što još uvek ne znam, ali ovo dok se dešavalo nismo znali toliko o tome. I onda kad bude emisija 2030. THC cela familija gosti, pričamo o 2015. godini. Da, moguće. Mislim, i ovo je sad dosta ludo vreme. Jeste, ali sad su to sve digitalne revolucije i svega, toga više nema. Mi smo doživjeli jurnjavu, baš svakog dana jurnjavu, brate, tu, pogotovo kod nas u kraju, pošto smo mi u centru. Dorčelo. Pa gore, više stari grad, ali... Tako da, eto, u suštini inspiracije nije manjkalo, zato što je takvo okruženje kakvo je, a mi smo se potrudili da pesma bude energična i jaka, kao i emisija. I opet ću da ponovim da ti kažem da je pesma pravljena namenski za serijal i pesma je, u stvari, pesmu treba posmatrati
kao deo serijala, jer nismo je mi napravili zato što se mi uložimo na to vreme ili smo mi hteli kao da oslikavamo to vreme da bi pobudili te emocije. Mi smo samo odgovorili na zadati zadatak u smislu ni sama emisija se ne bavi objašnjenjem da li je dobro ili loše baviti se kriminalom. Tako da je pesma isto kao i emisija dokument. Samo audio. Kada sam vas pitao, prvi put kad ste bili kod mene u emisiji u gostima na Naxi R&B radiju, pitao sam vas kakav je osjećaj kada izađete, pošto ste vi bili, kada su naši srebrni košarkaši došli, imali ste pesmu Igra i pobedi, gde je neverovatno onako bio motivisala naše košarkaše i sada ova pesma Ideš za Kanadu koja je imala možda čak i veći vibe kod populacije. Kako ljudi vam prilaze, kako je sada drugačije, kažu ljudi wow ili negde ostala isti utisak, da li je gde je ta razlika između te pesme, između Igre i pobedi koja ima neku svoju priču i Ideš za Kanadu koja ima neku svoju drugu priču? Ja ne znam kako... Pazi, to su dve različite teme. Ne znam koliko se intenziviralo taj moment odnosa kad šetamo ulicom, ja i on pa nam se neko javi u odnosu na možda godinu dana pre. Ja ako se sećam, taj ceo moment prilaženja, javljanja, slikanja traje već dobrih 2-3 godine unazad i jače da imamo taj moment. I sad koliko si ovo posle Kanade intenziviralo u odnosu na to pre, ne mogu da kažem. Intenziviralo se u tome što sad kao eto tako neke, kako bih rekao, poznate ličnosti sada kače na svoj Instagram kako rekao za Kanadu, onda neke TV emisije podlače kao sa našim pesmama svoje izveštaje, što ima sjajno za domaći rep. Mislim, ako je to morala da bude Kanada, Igra i pobedi, i naravno ima tu da ne zaboravimo i drugih grupa koji su dale ozbiljan doprinos popularizaciji repa u Srbiji, ali ako pričamo o nama, ako je to bila ta neka cena, mi smo jako zadovoljni, nema veze, znači idemo dalje. Naravno, svaka čast, zaista i jedna i druga i pesma i generalno što ste radili u posljednje vreme je jako ispraćeno kod publike, zato sam i odlučio da vi budete naši gosti jer pratimo samo najbolje, a svakako da ste vi trenutno na vrhuncu i da ljudi prate to i ne samo deca koji kažu da se rep sluša, nego i mnogo stari ljudi. Ja prođem ulicom, vidim stari gospodin koji ima 40-50 godina, zvonim u telefon, Ideš za Kanadu. To je zaista nešto što oslikava koliko je pesma uspešna i generalno vaša muzika. Mada ljudi stariji su počeli, podeljena su mišljenja, ali ljudi koji hoće da razumeju, oni podržavaju hip-hop kao kulturu, kao način izražavanja i način bunta, pogotovo stariji ljudi koji su spremni da je razumeju. Onaj ko nije spreman da razume muziku u celosti, oni nikad neće razumeti, njih ne interesuje. Niti muzika, niti bilo koja druga umetnost. Za njih je to Jeste, danas se vidi da ljudi već ne smatruju hip-hop kao bunt, nego sad već smatruju kao nešto što je izraz umetnosti. Baš sam to hteo da kažem, zato što ako posmatraš uopšte kako se ljudi danas izražavaju i kako ono što je zapravo došlo do izražaja, ono što ima snagu kroz vekove, to je iskazana reč. I reč u suštini ima najveću težinu. Veću težinu, pa evo, ajde sad da uprostimo, evo gledaš na primjer kako to izgleda recimo na derbiju. Znači prepucavamo se rečima, dobro, prepucavamo se nečim drugim. Jedna strana, druga strana. Ali uglavnom je to borba nekim rečima. U rap muzici je ta kultura isto tako jaka, na ulici, u svakom životu, šta je ko rekao, šta je to. I samim tim što je rap takvo izražavanje kroz reč i tako direktno, ljudi su počeli to da shvataju kao neki medij kroz koji može mnogo toga da se kaže i postalo im je dosta blisko. Pa to, ali evo, daću primer, konkretno, na primer, Viktor Savić, koji je u medijima, koji je snimio pregršt filmova, namo tamo, on se odlučuje da iskaže ono što želi da kaže preko rap muzike. Jasno. Znaš, da bi dopravo do ljudi, tako je, on se odlučuje za rap muziku. E sad ima tu i onaj moment gde sad ljudi dosta rap vezuju za neki kod nas za socijalne teme, ali nije rap i to, rap je i zabava, rap može da bude jedna jako dobra klubska stvar, jako dobra emotivna stvar, jako dobra ljubavna stvar. Ma šta god ti padne na pamet, može dobra reklama. To je sad onaj zadatak koji ćemo Stefan i ja pokušati
da pređemo, neki su već prešli, uspešno i neuspešno. Mi ćemo sada probati, taj sebi smo zadatak postavili da sledeće pesme koje budemo radili, gde smo mi celu karijeru posvetili ulici i uličnim temama, našem gradu, našoj zemlji. Ovaj put ćemo sebi dati oduška i totalno svesno ćemo ući u jednu priču da ćemo malo dati sebi oduška i sada sav taj zanos premestiti u jednu atmosferu zabave i ono, kako bi se reklo, malo lakših tema. Znači, bit će sada malo, možda da kažemo, komercijalniji izgled, da očekujete publiku. Slobodno može tako da se kaže, komercijalniji izgled. Ali mi ćemo, ja mislim da ćemo mi ostati u istom fazonu, ali će zvuk postati malo komercijala. Ali mislim i to šta je komercijala i to je diskutabilno. Evo ti Kanada, ja ne znam da li je neko svestan o čemu se... Najkomercijalniji underground. Čovječe, ja u jednom trenutku kažem mašina za mlevenje mesa, to je mnogo gadan izum. Znači, aludiram direktno na jedno ubistvo koje se desilo, da su čoveka samlili u mašini za mlevenje mesa, a to gruva po klubovima. To ljudi repuju, to ljudi, znaš, hoću ti kažem, znaš... Pokreće masu, ali... Bang, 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 ideš na Kanadu, to direktno asocira na masovna ubistva po ulicama. I kapiraš, znači, ti kažem, diskutabilno je šta je komercijala. Znači, šta ti mi smo mogli da se tripujemo, da smo napravili pesmu ono i da tripujemo da je to komercijala, buf, ispode ovo komercijala. Znaš šta, ja mislim da... Danas publika traži nešto što je čudno. Ne znam koliko bi se primilo, mislim, koliki bi uticaj imalo da nije bilo pesme, mislim, imao bi, ljudi bi gledali da si, ali fazon koji je prodat, to je ideš za Kanadu, kroz pesmu. Ja gledam ljudi na Instagramu, na primjer, imaju taraba, pa što bi se, hashtag, razumeš, pa ideš za Kanadu. Mislim, počeli su da se snimaju, da stavljaju, ideš za Kanadu na sve i svašta. Devojke koje se slikaju, pa imaš ne znam, mislim, gomilu gluposti koje okače, stavi ideš za Kanadu. Ili vas tagujem ja pa kažem idete na Nax R&B terasu. To je okej, ali znaš... Tako da, dobro, ali mislim, daleko od toga da mi nismo, nekako zadovoljni uspehom. Nastavljamo komunikaciju sa našim gostima, Teha cela familija, Borko i Stefan, lepo vreme, lepa terasa i dolazi još lepše leto. Planovi za leto, neko more, neko putovanje. Pa dobro, planiramo more, znači godine ove ići ćemo i na more, znači nismo prošle godine uspeli da se gajemo, ali ove ćemo definitivno. Da li vaši fanovi mogu da znaju gde će biti? Pa ne moraju da znaju. Ne moraju da znaju. Znači idemo da odmaramo malo, ali dobro, leto nam je za sad dosta onako prebukirano što se tiče... Znači biće i radno. Da, biće i radno, radimo dosta. Dosta smo se, uključili smo se, mislim, mi smo od prve trojke iz bloka uključeni, ali sad smo baš onako intenzivirali, gostujemo, vodimo program na trojici iz bloka i imat ćemo koliko u narednom periodu, 6-7 trojke iz bloka, znači Priboj, Pančevo, Banjski Karlovac, Kupini, imat ćemo nastupe, javljaju se ljudi, traže gostovanja. Republika Srpska. Znači bit će inostranstvo. Odlično. I ja moram da pohvalim, pošto sam i bio na vašim humanitarnim koncertima, gde je zaista bilo odlično, onako, da kažem, vibracija, atmosfera sjajna, publika je to sjajno podržala, neki su te čak i 20 minuta davili, znam te neke, zamisli takvi ljudi, nije da sam ja, ali dobro. Nije čovjek. Ne, neko došao bio je neki maskirani, nisam tako je. Nego, vaši fanovi, šta da očekuju još od vas za leto? Sigurno se sprema, rekli ste, novi komercijalni zvuk, neka letnja pesmica, da li može da se očekuje pred... Vrlo brzo. Singl je već spreman i ukoliko možda da budu gledali ovu emisiju, on će već biti uređen, ali on se sad planira, pošto eto tako sve planiramo da ga upakujemo zajedno sa jednim kvalitetnim, stvarno kvalitetnim spotom, pustimo u etar, što bi se reklo, i tako da će to biti sigurno jedna pesma koju naši hardcore fanovi neće baš možda najbolje razumjeti i verovatno će osuti drvlje i kamen. Ali nisu ni onu pesmu sa Alijom Marie, koja je crkinja, koja je sa John Lennonom, ili s kim već. Tako da u suštini nešto novo spremati. Pa da, pesma je onako posvećena ljudima koji vole zabavu, koji vole da se provesele i tako da... Koji su malo preko, kojima nije noćas nikom kao meni i... Tako da... Zašto zanimljivo očekuje? Očekuje se zanimljivo, da, dosta zanimljivo.
Momci, ja moram da vam zahvalim još jedan put puno zato što ste gosti u našoj emisiji. Jesmo prva, ovo je prva emisija. Prva, zvanično otvaranje, premijerno, kao i u emisiju iz Ovo ću ti da svima kojima smo bili prvi, znači ono, su uspeli. Evo, reći ti samo jedan podatak, mi smo inače bili prvi gosti kod Andreja Maričića u emisiji njegovoj tada. Uzo je osvojio. Bili smo u Studio Frame-u, prvi projekat imao s nama trener Kostil, je radio spot, dečko, evo ga sad snima za Mercedes, AMG sa Mika Hakimi. Prvi put urađena pesma za dosije. Prvi put urađena pesma, kako se kaže. Tako da eto, želimo sreću Naksi Radio, želimo sreću tebi i cijeloj ekipi koja s tobom sarađuje, zato što su ovo stvari koje treba da žive, ovo su stvari koje treba da se podrže i svi sa domaće rap R&B scene, kako god bi to nazivali, moraju da učestvuju u ovome. Ja vas pozivam da učestvujete u ovome zato što ovo znači i vama, koliko znači i ovim ljudima koji se trude i rade. I našoj rap R&B sceni i da se zahvalimo naravno i Žabas Bowling klubu što su nas ugostili na ovoj predivnoj terasi. Naksi R&B Radio je uvek tu da isprati šta god novo da izbacite kao grupa. Mi vas rado zovemo da budete naši gosti do nekog sledećeg viđenja, momci, šta da kažem? Do novog hita. Do novog hita. Pozdravljam. Mi nastavljamo druženje na Naksi R&B terasi, družili smo se sa momcima iz grupe THC La Familija, sada se upoznamo s ovim divnim devojkama, osobljem bowling kluba Žabac na Vidikovcu. Devojke, čujem da ste spremili neke divne poklone za naše slušaoce, ali ovom prilikom i za naše gledaoce. Šta je to što oni mogu naći u Žabac Bowling klubu, osim kuglanja i divnih koktela? Da li će to biti neki pokloni, vaučeri za njih? Naravno, mi smo im pripremili gift vouchere za sat vremena kuglanja. Poklanjamo 2 vouchera, evo tebi da ih dam. Hvala puno. Pored toga, jako dobru zabavu mogu da očekuju kod nas uvek. Nasmejano osoblje i koktele, kako se navija. I lepe devojke, to nam posla da... Dakle, pristupnoče cene koktela, pića, lepe i divne devojke, poklon voucheri za naše slušalce koji će poslati na mail studioassault@gmail.com i mogu da osvoje besplatno kuglanje u trajanju od 1 sat kuglanja. Wow, uspeo sam da pročitam sve što mi je na ovom voucheru, bravo ja, ali pored toga delit ćemo i neka besplatna pića, koktele koje pravi vaša koleginica, da čujemo šta imamo tu u ponudi. Ja sam probao Tequila Sunrise, zaista divno. Ima Tequila Sunrise, Mai Tai, Cuba Libre, uglavnom svi uzimaju to Cuba Libre, to je kao najpopularnije. Znači, ali da napomenemo, to je samo za 18+. Džakuzi. Naravno. Moje slušalce sigurno zanima šta je to, kako jedan džakuzi na terasi. Pa, to je nešto što generalno džakuzi je, mislim, za unutra, ali ajde, mi smo kao... Ali sada je spolja. Spolja, da, za 4 osoba. Oni mogu preko interneta uzeti vouchera za džakuzi za 4 osobe plus 4 pića gratis. Ili kod nas doći i uplatiti i biti s nama na terasi. A da li mogu, ako ja poželim sam da budem u džakuziju, da li mogu da zakupim samo za sebe? Zašto da ne? Znači, moji slušalci mogu da dođu i sami da koriste ili sa lepšom polovinom. Sa društvom. Sa društvom, sjajno. Devojke, hvala vam puno za ove vouchere. Mi se družimo i sledećeg petka, svake nedelje, tako da, šta da vam kažem ljudi, obavezno da dođete na Naksi R&B terasu samo na Žabac Bowling klubu svakog petka i svake nedelje. Ponovno smo u programu na Naksi R&B terasi, sa mnom su Goran i Tamara, menadžer i vlasnik Žabac Bowling kluba. Podelili smo neke vouchere, da ih divnih devojaka smo dobili za naše slušaoce. A sada ćemo da pitamo Tamaru šta mogu da naši slušaoci očekuju tokom sledeće nedelje u Žabac Bowling klubu. Šta to spremate za njih? Neki popusti su spremni, svašta nešto lepo imate da čujemo šta je to? Pa evo ovako, tokom sledeće nedelje, kao i celog leta, imat ćemo akcije na kuglanje, znači svakog ponedeljka i svake srede, ceo dan, sat vremena kuglanja je samo 450 dinara.
gde može kuglati od 1 do 6 osoba, znači u druženji. Takođe na našoj terasi imat ćemo razne večeri, na primer utorkom ćemo imati bioskop na otvorenom, ja pozivam ovim putem sve da dođu. Bioskop je potpuno besplatan, pritom imat ćemo razne akcije, koktela, pića, imamo u ponudi i džakuzi na našoj terasi, pa eto, možete da dođete. Dakle, džakuzi, kokteli, bioskop utorkom, obavezno besplatan je ulaz, a ponedeljkom je sat kuglanja 450 dinara. Dakle, svašta nešto vas očekuje u Žabac bowling klubu, svake nedelje će biti drugačiji repertoar, svakog petka na akciji R&B terasa, svake nedelje na akciji R&B veče, druženje uz muziku, naravno najbolje zvuke. Moram da pitam Gorana, s obzirom da je kuglanje ovde stvarno najinteresantnija stvar, pored ove predivne terase, a ja sam potpuni laik za kuglanje. Kako je kuglanje došlo u Srbiju? Kako je taj sport uopšte zaživeo kod nas? Ja znam da je bio Žabac video klub, sad jedan Žabac bowling klub. Malo da pojasnimo kako je došlo sve do toga, koje vrste bowlinga postoje. Pa u svetu već dugo godina postoje dve vrste bowlinga koje paralelno opstaju, to je 9-pin bowling i 10-pin bowling, s tim što se taj 9-pin bowling, možemo ga nazvati kao pretečom ovog bowlinga koji smo mi sada počeli da radimo ovde u Srbiji. On je postojao uglavnom na Balkanu i još nekim krajevima sveta, ali 10-pin bowling koji smo mi sada započeli da radimo postoji u celom svetu negde od Drugog svetskog rata otprilike i jako je rasprostranjen i popularan u celoj Americi, Aziji i u većem delu Evrope. Tako da smo mi negde, kada se to pojavilo prvi put kod nas pre nekih 8-9 godina, ja tad još nisam razmišljao da se bavim time, međutim, kroz igru, bukvalno, znači posećivao sam ta dva bowling centra koja su tada bila otvorena, to je nešto što mi se dopalo i gde sam video otprilike da postoji potencijal za neki dugoročniji posao, s obzirom na to da je ovaj originalni posao koji sam radio već polako na izdisaju. Naši slušalci će sigurno pitati koliko ljudi može da bude na stazi, koliko je teška lopta, tako neka pitanja koja mene zanimaju i želim da krenem da kuglam. Pa imaš informaciju da li je svaka recimo kugla, da ja sad to zovem lopta, sve isto, kugla, koliko je ona teška ili to varira? Varira, naravno, kugle su tako koncipirane da odgovaraju svakom uzrastu, bukvalno od 7 do 77 godina postoje kugle. Meni se čini da su to funte, znači označene su brojevima od 5 pa do 16, znači puta otprilike 450 grama, tako da se tu krećemo negde od 2,5 kg pa do nekih 7 i 250 grama, tako da obim kugle je isti, jedino što u zavisnosti od toga da li je u pitanju dete, odrastao čovek, svako sebi izabere onu kuglu koja njemu najviše prija i odgovara. Kad pomenu dete, ja ovde stvarno vidim puno dece, čak i uzrasta 5-6 godina, dakle to je sport negde kojem čak i oni najmlađi mogu da... Da, naravno, pa već tu negde od 5. godine, ajde da kažemo od 5. do 7. godine, sve zavisi od deteta do deteta, jeste vreme u kome dete već može samostalno da se kugla i da funkcioniše. Pitao si me i za broj ljudi na stazi, to je poprilično široko, može od jednog čoveka praktično na stazi, ako neko voli sam da bude, pa do nekih 6 osoba po jednoj stazi, jer staze se i naplaćuju na sat vremena. Dakle, kuglanje je jedan sport koji mogu i oni najmlađi i oni najstariji. Mi smo, evo, ponovo još jednom da ponovim, dobili 2 poklon vaučera za kuglanje u trajanju od sat vremena, samo za slušalce Naxi R&B radija. Svakog petka se družimo ovde, svake nedelje, naravno naši slušalci mogu da dođu svakim danima ovde, radno vreme kuglane je od... Letnje radno vreme je od podne, znači od 12 časova pa do ponoći. Imamo dakle čitav dan za druženje, za igranje, divni kokteli, sjajan pogled, mi se družimo i sledećeg petka, poznati gosti, super atmosfera, kokteli, predivan pogled. Za kraj mi se odjavljujemo sa Naxi R&B terase, do sledećeg petka uživajte, a puno pozdrava od ekipe Naxi R&B radija i Žabac bowling kluba.
Rocky then sucker.